Učenici osnovne škole Vuk Karadžić i gimnazije počeće sa ispitom iz francuskog jezika. Da li mi možete reći šta predstavlja ovaj ispit za njih? Représente pour les élèves et quelle est son importance? Le DELF scolaire est un examen de français qui est reconnu partout dans le monde. Donc avoir un DELF signifie valider son niveau et pouvoir le faire reconnaître dans le monde entier. Školski DELF i DELF uopšte predstavlja ispit koji je validan u celom svetu. Dakle, bilo gde u svetu da položite, vi znate da imate diplomu važeću svuda. C'est une vraie motivation pour les élèves et les professeurs de travailler ensemble autour d'un examen et de vivre cet événement ensemble. I od interesa je i predstavlja prosto uzbuđenje za profesore i učenike da se zajedno pripremaju za ispit i da steknu više znanja za nivoje. Od kakvog je značaja ovaj ispit za vaše učenike? Quelle est l'importance pour nos élèves? Za naše učenike. Naravno da je od značaja jer oni tako vide na kom se nivou znanja francuskog, a za osnovce stiču znanja, kasnije u zavisnosti od nivoa koji budu stekli mogu da polažu prijemne ispite na francuskim fakultetima, na frankofonim fakultetima, a za osnovce od velike važnosti jer oni koji žele da budu na testu znanja iz francuskog jezika za dvojezično odeljenje, saznaju koji su delovi ispita i kako to konkretno izgleda za njih.